Ma rekao, ma jo, kao šta mi hoću, idem da se pokažem, pa ja znam da pevam, da probam, pa da vidim šta. Jedini me tata podržao, onako, ajde, idi, pa što da ne. Tako da, kada sam ušla u sve to, nisam znala da će, naravno, biti teško i sav taj put i pevanje i kroz svih 10 godina na nastupima, šta se prolazi, kakve ljudi upoznaješ, kakvi ti ljudi dolazi na nastupe. Nije to ni malo lagan put i korak da uđeš u sve to tako mlada. Ja sam sa 18 godina počela da pevam u Mistiku u Beogradu, jer najboljih kluba je tad postao, Mistik i Teatro. I tu imam sreću da sam tu počela da radim. Naravno, mnogo manje cifre nego što sada radim, ali treba se truditi. Se sećaš prvi honorar? Naravno, 150 eura je bilo. Pa, znaš kako, mora se od nečega početi.